Od početka godine Crveni krst Kruševac organizovao je 21 akciju dobrovoljnog davanja krvi na kojima je prikupljeno više od 1200 jedinica, a tokom juna biće održana i tradicionalna vidovdanska akcija 14. po redu. Redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u prostorijama Crvenog krsta koja se realizuje u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša i ovog četvrtka propraćena dobrim odzivom naših sugrađana koji su spremni da svojom humanošću pomognu u spasavanju mnogih ljudskih života. Ovu priliku bih iskoristila i da pozovem sve naše sugrađane da se priključe na narednu akciju koja se organizuje 16. juna u Kruševačkom pozorištu, naša tradicionalna vidovdanska akcija dobrovoljnog davanja krvi koja se organizuje u okviru vidovdanskih svečanosti, znači 16. juna od 8 do 14 časova u Kruševačkom pozorištu. Marko Nikolić po peti put učestvuje u akcijama Crvenog krsta. Odlučio sam se to da bude malo human. Desilo mi se kući, dede mi je tipa vena pucala pa je krvario, pa eto, čisto. I to je malo doprinelo da ja budem eto, za nekom drugom ako treba bili nešto. I zbog posla i ovako zbog sebe malo da pročistim organizam, krvotok i tako to. Iz Zavoda za transfuziju krvi Niš kažu da su zalihe krvi za sada stabilne. Mi smo jako zadovoljni trenutnim zalihama, one su negde dvodnevne, trodnevne, ali ih je neophodno stalno obnavljati, zbog čega je i uspešnost ovakvih akcija veoma važna. Mi trenutno imamo preko 40 prikupljenih jedinica, obzirom da smo ovde do 14 sati, očekujemo da odziv bude još bolji. Standardno u Kruševcu je odziv odličan, davaoci su jako motivisani i brojnost se iz akcije u akciju povećava. Što se samih letnjih meseci tiče, jeste, znači odziv je generalno malo slabiji i potrebe znaju da budu i dosta veće, ali trenutno su, kažem, stabilne. Za budućnost bih apelovala svim ljudima koji su zdravi, koji se dobro osjećaju da dođu, da ponude svoju krv, jer njihovo malo nekome znači mnogo.